Moje, moje, moje. Whip, whip, whip. Strelo! Šta se to dogodilo? Ne znam, ali mislim da je vreme da počnemo priču iz početka. Priča se zove Voz Tomi i njegove magične avanture. Nekada davno u zemlji Nedođiji živeo je jedan mali magični vozić Tomi. Tomi je bio jako srećan vozić koji je imao puno prijatelja iz čudotvorne šume. Ćao svima, kako ste? Ja sam super! Jedne večeri, na putu ka kući, voz Tomi je odlučio da proveri šta se to čuje iza planina. Wow, pa to je pećina. Jao, a šta se to čuje unutra? Nikad nisam bio ovde, moram da proverim. Šta se tu desilo? Dobroveče? Dobroveče? Jao ne! Tomi je otišao u pećinu, jao ne! Tamo su! Ne, tamo su trolovi! Šta se tu čudno dešava u ovoj pećini? Vrti mi se u glavi. Sve mi je ovo malo čudno. Šta se dešava? Možda sam trebao da idem pravo kući, da mama i tata znaju gde sam. Šta se dešava? Već mi pomalo nije dobro. Ti si sada naš, ovo je naša pećina, ti si sada naš. Ne! Kako si se usudio da dođeš u našu pećinu, tako ćeš i ostati. Ne, hoću kući. Ti si naš i sada ne možeš nigde. Mogu, sad ćete vi da vidite. Mogu. Počekaj, hajde, moram sam sebi da govorim. Hajde, ćao. Brzo, za njim, juriš. Imam ga, ja ga imam, ne. Whip, bravo. Malo sam uplašen, ali bit će sve u redu. Ti si sada moj! I sada ću da uzmem svu tvoju magičnu moć uz pomoć čarobnog plamena. Ne, nisam rekao ni prijateljima, ni mami, ni tati šta se dešava. Jel gotov taj plamen? Jel gotova Jeste, I još nekoliko trenutaka i sve tvoje moći ću preuzeti ja. Nećeš, hajja, to je naš prijatelj, nećeš, ne možeš ti ništa. Brzo, drugari, imam ključ, bežite, spašavajte se, brzo, odlučaj, Tomi, bit ćeš spašen, hajja. On je naš. Ne, naš prijatelj, dobro uvek pobeđuje, naš prijatelj, hajde Tomi, spremi se, idemo još malo, evo odključavam. Tomi, koristi svoju moć, hajde. Naš se, ne možeš nikuda. Čekajte drugari. I tako su trolovi poraženi, zahvaljujući pravim prijateljima. Vozić Tomi je sada na bezbednom i od sreće je odmah izgrlio i izljubio sve svoje prijatelje. Draga deco, nadam se da ste uživali u još jednoj priči za laku noć. Ako vam se svidela, ne zaboravite da posetite opet moj kanal koji se zove Magično mesto ili The Magical Place. I lajkujte i pretplatite se kako bih vam napravila još magičnih avantura. A do tada želim vam laku noć i prelepe snove.